A policija u Raški pucala je i ranila u nogu BN, koji ih je napao mačetom dok su pokušavali da mu uruče sudski poziv. Incident se desio jutros u romskom naselju Kučevski Lug, kada je BN, uzvikujući Allahu Ekber, napao policajce mačetom. Veruje se da je pripadnik vehabijskog pokreta, međutim komšije kažu da je i lošeg psihičkog stanja i da je uvek bio problematičan. Komšije u romskom naselju u Kučevskom Lugu još ne mogu da veruju šta se ovde jutros dešavalo. Sve je izgledalo, kako kažu, kao u akcionim filmovima. Jeste, bila pucnjava. Kako to izgledalo? Ste izašli da vidite šta se dešava? Mi se izašli gori na prozor, pa videli smo. Je bilo strašno, jeste se uplašili? Pa jesu, deca, narod, to je nasiljno mesto, je bio, sad ti kažem. Kakav je bio komšija kog su uhapsili? S nama nije bio loš. Kad je bila tolika policija, toliko njih, normalno da smo se uplašili. Mi smo se uplašili. Da nije bilo sve jedno. Nije nam bilo sve jedno. Igor kaže polako. Jeste vi imali problem sa komšijom? Sa njega, ne. Ne mogu ono da kažem šta nije, samo kažem šta je, a samo djecu imao je problem. Majka uhapšenog napadača na policajce kaže da je on tako reagovao u strahu, jer je, kako tvrdi, verovao da mu se u zatvoru sprema ubistvo. Imamo decu. Kako to bilo? Oni su ga ranili, jel da? Pa ranili su ga u nogu tako da nije mogao da bude pokretan. On je trebao da ide u zatvor, on je danas hteo da se prijavi da ide u zatvor, da završi ta 2,5 ili 3 meseca, ne znam koliko imao. On je imao kućni pritvor 6 meseci. On je za neku kaznu što nije mogao da isplati i on je bio kući. Znači sve je bilo u redu, sve je bilo mirno. Policija kad je došla, oni 15 njih su došli da ga napadaju. On je od strah jadan, pobegao po brdovima, povredio noge. Sve se povredio. Ja sam rekla, nemojte motke da uzmete da ga ubijete. Jer vi imate desu, imate i vi dušu. Molim vas, ima zakon iza njega ako je nešto skrivio. Iz policijske uprave u Kraljevu, koja je nadležna i za Rašku, potvrdili su ovaj događaj. Također su informisali javnosti da je ranjen i prevezen u opštu bolnicu u Novom Pazaru, gde mu je konstatovana laka telesna povreda. Osumnjičeni će u zakonskom roku biti priveden osnovnom javnom tužilaštvu.